Todo esto en la cu. Chao, previ. Truqui, chetri. Chetri, chetri. Nem poi mania. Je majka tražila nako nešto. A kao drugo, onako putem telefona. To onako krenuo s njim, pa onako. Sve to sam na bateriji ispraznila, jebi ga. A sam krenuo sam na drugom telefonu. Jako loša rezolucija, da ga jebeš. I sad onako sad, sa ovaj klip koristim web kameru ili ti kamericu, kako god. Da mi odugovlačimo vreme pa pređemo na slušanje. Dugo sam čekao da neko bude glup, si lud, vreme je da negiram sa tobom. A čekaj, realno, tu da nije bilo, zvala si kurve i pedere, ludilo, keziš se, a ni sam ne znaš zašto, poštedi me. Jer ti nije baš jasno, još nije kasno da mali, pali, i kuva, koliko, dlaka na glavi. Ponašaš se ko Pablo, u Negotinu si plako, neću da kažem zašto, da mi posle ne bude žao. Kao prvo, onako mi se onako pesma sviđa, da je onako sam dao i like, jer mi se onako, onako nije da mi se pesma ne sviđa, nego mi se onako sviđa pesma, pa onako, ajde, da nastavimo. Tvoje mentalno stanje baš stabilno nije kao to mentalno sranje što zube ti krije. Prvo gledalo manje vidi da pomoći ti nema. Nasmeši se i badaj si na kota si antena. Manipulišeš publikom sa jednom namerom. Žrtvo si od sebe napravio je namerno. I tako da se dižeš preko mene pametno. A i ne postojiš posle versa naredna. Ja ne mogu da znam na što si retardiran. I ja to gledam pad. Ja ne mogu da znam na što si retardiran. Spustio Janka na dno, brate, bili bukvalno razbio Janka, onako bolje reći, napunio ga je malo, totalno ga je napunio. Bukvalno ga je onako baš spustio dole. Mislim da posle ovog disa da Janko neće imati šta da kaže, ili ti Jankeza. dobro. Slušamo dalje. Liko, da bi pričao sa nekim likom. 17 godina već auto si postao pijan za preglede, nije ti dobro. Fucking kolač, nek kao dekin, ali oba si probao, zar ne? Ja, begi. Ja ne mogu da znam na što si retardiran. I ja to gledam pad. Ja ne mogu da znam na što si retardiran. I to gledam pad. Prankovi, klipovi, ponašanje, fake. Srušio si upravo što si uradio sve. Imao sam prema tebi malo poštovanja. Pre ono kačenja četova i drugih sranja. Bez srama lažeš, misliš da će da prođe. Kanali se gasi kada institucija dođe. Maltretiraš ljude u mom rodnom gradu. Izigravaš facu, promovišeš krađu. Eksperiment, on radi Coca-Cola Mentol. Samo što je on ugadi pa se zove Coca-Cola Mentol. Sve to radi i tripuje geto. Malo jači od kisele vode, retos. Nije bitno što toliko glup si. Kriješ usamljenost, mnogo se ljutiš. Piješ jako ko Rusija, Putin. Piješ Jacka, no YouTube te guzi. Nebitno je da se šališ ili šališ. Samo je bitno da ti neke stvari shvatiš. Nemoj da se kučiš kad ti zavare do pezine. Rođen sam pre tebi u gradu u kom živiš, ja sine. Ja ne mogu da znam na što si retardiran. I ja to gledam pad. Ja ne mogu da znam na što si retardiran. I to gledam pad. Lagano šalim se. I to je to.
što se tiče distraka, onako bukvalno, kao što sam rekao malo pre, da mi se onako bukvalno sviđa mi se onako distrak, to to onako razbija. Uf, dobar dist, mada onako baš ga je spustio dole. Ne znam da će imati nešto Janko sad da kaže nešto za ovaj dis, pošto ga je baka spustio dole, totalno spustio. Svemu onako, sve onako ga je guzio, turio sve. Ako ima nešto Janko novo da kaže na ovaj dis, svaka mu čast. Dobar dis, onako, sviđa mi se, mada i lajkova sam, pošto mi se onako baš sviđa, baš je rastar ovaj dis. E sad. Da li je ovaj dis bolji od Jankove pesme? Pa onako, malo je bolji od Jankove pesme, ja. Pošto onako na Janku pesma onako ima skoro 3 miliona pregleda valjda. Ali će ovaj dis da dobije 7-8 miliona pregleda. Pošto je dis rastura, bukvalno rastura. Baka je totalno ga je napunio. Spustio Janka dole. I da, došli smo onako do kraja ovog videa. Onako da si ste like, napiši neki komentar, si ste ono trvano dugme, subscribe i ono zvonce pored dugmeta, kako vam stiglo obaveštenje da sam izbacio neki video. Mi se vidimo u sljedećem videu zapisu.